Naš današnji gost je rukovodilac kardiohirurgije na Univerzitetskom kliničkom centru, dr. Dragan Milić, ali tema su srpsko-američki odnosi. Srbija je ponovo, možemo reći, na geopolitičkoj klackalici, a kako se to odražava na našu zemlju, pričamo upravo sa gospodinom Milićem. Gospodine Miliću, danas ste i ulozi predsjednika Srpsko-američkog kluba. Taj klub postoji, čini mi se, 9 godina. Šta su njegova dostignuća i aktivnosti? Šta radi Srpsko-američki klub? Klub Srpsko-američkog prijateljstva postoji od 24. novembra 2014. godine, u pravu ste. Sada ćemo u novembru mesecu proslaviti 9. rođendan od osnivanja kluba, a naredne godine, eto, to je prvih 10 godina, znači jedan onako mali, lepi jubilej. Mi smo bili dosta aktivni u ovom vremenskom periodu, bilo je mnogo aktivnosti, mnogo događaja, predavanja, gostiju, sesija, tribina i tako dalje, tako da mislim da ne samo niška javnost, već i šira srpska javnost zna dobro o aktivnostima našeg kluba. Osnovna stvar i osnovna ideja kluba je da se promovišu dobri odnosi između Srbije i Amerike u nadi da možemo da postignemo neko strateško partnerstvo koje je postojalo između naše dve zemlje pre 100 godina. Dakle, tokom Prvog svjetskog rata ti odnosi su bili na najvećem mogućem nivou. Srbija je ostvarila sve svoje nacionalne interese upravo zahvaljujući Americi. Tokom Prvog svjetskog rata i predsjedniku Woodrow Wilsonu Srbija je ispunila sve svoje ratne ciljeve. Čak je i prebacila. Dobili smo veliku državu, Jugoslaviju, koja je tada bila kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, u kojoj su svi Srbi živeli, znači pod jednim krovom. Ono što se često zanemaruje i ne zna, a to je da je, zahvaljujući predsjedniku Woodrow Wilsonu, došlo do crtanja novih granica Srbije, gde je Srbija dobila Vojvodinu. A Vojvodina nije samo Srem, Banat i Bačka kao što je danas, nego bili Baranja. Tako da su te 4 teritorije pripale Srbiji, iako treba i to da se kaže da je u to vreme Srbija nije imala čak ni relativnu većinu u Vojvodini. Ukupno je bilo 26% Srba na toj teritoriji, a 57% bilo je Nemaca i Mađara. Bez obzira na sve to, kao rezultat ratne pobede i velikog ogromnog stradanja srpskog naroda i razumevanja upravo najveće sile na svetu, Srbija je dobila Vojvodinu, naravno kreirala veliku državu, kraljevinu Srbu, Hrvata, Slovenaca, protiv koje su bili svi. Bila je Velika Britanija, bila čak i naša saveznica Francuska, da ne govorimo o Italiji, pošto Italija je bila onako jako, jako besna, jer je htela da dobije Jadransku obalu s ove naše strane i na kraju je to opet, kao što obično rade, Amerika presekla, donela je odluku, jednostrano je priznala kraljevinu Srbu, Hrvata i Slovenaca, da bi nekoliko meseci, nekoliko godina nakon toga to postala realnost i sve velike sile su priznale kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca ili Jugoslaviju. Klub, kažete, radi 10 godina. Koje je njegovo nasleđe? Da li je uspešno radio u prethodnih 10 godina? Je li taj klub otvoren? Koliko ima članova? Pa jeste, znate šta, samo ovo što smo rekli, da smo mi 2014. kada smo krenuli, bilo jako teško. Vrlo je teško promovisati ideju prijateljstva između Srbije i Amerike nakon 1999. godine. Jer imate jedan narativ da je za sve što se desilo kriva Amerika. I jednostavno, stalno smo se vraćali u tu prošlost. I sada, ako vi hoćete da oživite te neke dobre priče, savezničke priče koje smo imali, nije bilo lako. I onda vremenom je bilo to nekako, čini mi se, lakše. Ljudi su počeli da bivaju sve svesniji neophodnosti dobrih odnosa između Srbije i Amerike, jer ako mi želimo da stvorimo i da ostvarimo neke naše nacionalne interese, nećemo moći bez Sjedinjenih Američkih Država. Kažem, u tom periodu mi smo sarađivali sa ambasadom više puta tokom njihovog mandata, dolazili su svi ambasadori. Klub je formiran u vreme gospodina Michaela Kirbya, koji je bio prvi ambasador, koji je u Niš dolazio više puta. Onda smo imali nakon toga ambasadora Kyle Scotta, koji je također bio više puta kod nas. Onda je bio Godfrey, na kraju gospodin Hill, koji je već evo 2 puta bio u Niš i nadamo se da će opet biti naš gost. U međuvremenu bilo je, kažem, mnogo tribina, mnogo sastanaka, mnogo dobrih rezultata u smislu donacija. Za ovih 10 godina klub je obezbedio 7-8 miliona dolara donacija na različite načine, od Amerikanaca,
pre svega od američke ambasade, naravno, i to su donacije koje su zaista jako, jako moćne. Koje su to donacije, gde su one? Pa znate šta, recimo, odlične. Prvo ono što je najpoznatije, to su donacije na našoj klinici. Naša klinika ima donacije koje su sigurno preko milion i po evra vredne i to su donacije u laboratorijskim mašinama, aparatima i ono što je nama najvažnije, u opremi za operacionu salu. Mi trenutno imamo jednu jedinu EKG mašinu, da kažem, eto, na jedan vulgaran način, kukamo kod našeg ministarstva i naše vlade već zadnjih 5 godina da nam obezbede još jednu mašinu koja treba da služi kao backup, da počnemo da radimo u 2 operacione sale, to se ne dešava, ta mašina je jako skupa, njena današnja cena je oko 500.000 evra, tu mašinu su nam kupili Amerikanci. Da tu mašinu nemamo, kardiohirurgija u Nišu ne bi postojala, to je jedna jedina mašina koju mi imamo. Tom mašinom je operisano preko 3.000 ljudi. Ostalom opremom je pregledano na desetine hiljada ljudi. Kupljena je genetska laboratorija, savremena i nova za medicinski fakultet, isto je cena nekih 700-800 hiljada evra, to je najsavremenija aparatura i odnedavno ta naša laboratorija, zahvaljujući dekanici profesorki Dobrili Stanković, radi čak i usluge za stanovništvo, potpisan je ugovor sa RFZO-om. Znači, to su neke sjajne stvari, tamo gde je nekako, ja mislim, naša populacija i najosjetljivija, to su pitanja zdravstva. Onda, po meni, onako najemotivnija za mene lično donacija je kompletna rekonstrukcija ustanove Mara. Mara je imala uslove koji nisu bili baš najadekvatniji za osobe ometene u razvoju i za korisnike usluga Mare. Američka vojska je donirala kompletnu rekonstrukciju i dogradnju još jednog sprata i sada naši građani koji koriste usluge Mara imaju mnogo, mnogo bolje uslove. Ta donacija je isto nekih 600-700 hiljada dolara. Onda imamo donaciju gde je došlo do kompletne rekonstrukcije zgrade u Toponici, u Gornjoj Toponici, specijalna bolnica za psihijatrijske bolesti, gde je uloženo isto nekih 600-700 hiljada dolara, što je ogromna donacija, što je pomoglo naravno i pacijentima i kolegama koji rade u specijalnoj bolnici Toponica. Jedna sjajna vest je da smo juna meseca, znači sada pre par meseci, dobili obaveštenje da će američka ambasada i komanda američke vojske za Evropu da finansira kompletnu izgradnju škole Sveti Sava u Prokuplju, gde borave i gde uče deca sa posebnim potrebama. Dakle, ta škola koja sada postoji je otvorena i sazidana 1978. godine, verovali ili ne, od azbestnog materijala, znači što je potpuni skandal. Naravno, škola je jednospratna, tu nema toliko mnogo dece, ali one i te kako su zahtevne i potrebni su im posebni uslovi za sve to. Naša država nije imala dovoljno para da taj problem može da reši. Zahvaljujući razumevanju naših američkih prijatelja, ova će se škola kompletno srušiti, taj azbestni materijal biće bačen, detoksiciran ili šta će već da rade, ne znam ja, ali će nići potpuno nova zgrada. Vrednost te donacije je $1 milion. To je najveća pojedinačna donacija američke ambasade, američke vojske ikada na teritoriji Srbije i to će otići u Prokuplje i tu deca i naravno osoblje, nastavnici, pazitelji, oni će imati potpuno druge savršene uslove za život i rad. Jedno krilo na kardiohirurgiji se zove Woodrow Wilson, koga smo pominjali na početku emisije, i stoji grb američke vojske na samoj zgradi kardiohirurgije. Postoji ona izreka nema besplatnog ručka. Zašto, običan čovjek se pita zašto to oni rade, šta je tu njihov interes ili ne znam, ja čujem komentare da to možda izgriže savesti zbog 99. ili kako? Šta je vaš odgovor? Moj odgovor je veoma jednostavan. Čovjek treba da poznaje mentalitet Amerike i američkog naroda. Ono što možda nama nije toliko svojstveno je ta umetnost davanja, kako bi ja to rekao. Kod njih sponzorstva, pomoć i sve ostalo je rutinski deo svakodnevnog života. I jednostavno te donacije predstavljaju nešto što je kod njih sasvim normalno. Vrlo ćete često videti da oni organizuju
na ulici prodaju starih stvari i tako dalje, da se skupljaju novci, prodaje limunade i sve ostalo, da se skupe novci kako bi se poslala sredstva za žrtve, recimo ovog zemljotresa koji je bio u Maroku. Oni taj jedan deo imaju. Američka vlada nije samo sada, nego je tokom prošlosti i tekako sa donacijama pomagala. Znači, davali su te donacije koje možda nisu bile toliko vidljive. Lično mislim da smo mi tu bili često licemeri i da smo često želeli da dobijemo donacije, naravno nam to odgovara, ali nismo želeli da to bude vidljivo. Da ne bismo bili u javnosti nekako osuđeni, preskribovani kao izdajnici, mi ne znam, radimo ovo, radimo ono i tako dalje. Znači, jednostavna je priča. Možete da uzmete donaciju i ne morate da uzmete donaciju. Mi smo tražili i molili smo da se ta donacija da, dobili smo donaciju. Pa kakvu korist oni mogu da imaju? Korist iz cijela ove priče je da je više od 3.000, 3.500 ljudi u Nišu i na jugu Srbije operisano, ogromna većina je spasena, vratili su se kući svojim porodicama. Stopa smrtnosti na našoj klinici je dalje jako, jako niska. 1-1,5%, najviše do 2% sa hitnim slučajem. Znači, ogromna većina operisanih pacijenata, to već i naši pacijenti znaju, i njihove porodice vraćaju se svojim kućama. Da nismo dobili te donacije, ta usluga koju mi sada pružamo na tom nivou ne bi bila moguća. I mi možemo samo da kažemo hvala. Pošto smo te donacije dobili, mi ne želimo da budemo licemeri, mi želimo da naš narod zna da smo dobili te donacije. Da su te donacije dobijene od njih. Mi želimo da se gleda tu negde u budućnost, pri čemu, opet da ne bude neka zabuna, mi nećemo nikada da zaboravimo 99. godinu. Jer obično kada neko kaže dobili ste donacije, sarađujete sa Amerikancima, vi opravdavate 99. godinu i opravdavate agresiju na Srbiju. Pa to je nemoguće, pa ko to može da zaboravi? Što je sastavni deo naše istorije. Ali ako neko misli da mi treba da živimo u 99. godini, da nikako ne pređemo u 2000. Mislim da je to pogrešno. Jer život ide dalje i mi moramo da se prilagodimo kako bi Srbija preživela, kako bi Srbija dobila neke nove ciljeve, kako bi Srbija mogla da ispuni neke svoje nacionalne interese koji su apsolutno opravdani. To ne možete da uradite bez saradnje. I ako hoćemo da budemo iskreni, vi ste rekli mi smo sada tu na nekoj geopolitičkoj klackalici. Ja to ne vidim tako. Mi uopšte nismo na klackalici. Mi ne možemo da budemo na klackalici. Zašto? Pa zato što smo geografski smešteni u Evropi. Ne možemo mi da budemo deo evroazijskih struktura. Mi možda budemo posmatrači i treba. Treba da i sarađujemo sa svima. Naravno, zašto ne bismo? Pa svi sarađuju. Znači, da, to je zvanična politika države, da smo mi između. Jedna stvar, zvanična politika je da je između, to je politika koja vodi računa i o jednima i o drugima, ali je činjenica, po mom mišljenju, da jednostavno Srbija nema nekog drugog izbora nego da bude deo Evrope, odnosno Evropske unije. Što je takođe politika zvaničnih organa, koliko ja znam, ili možda grešim. Evropske unije, da. Pa znate šta, ako ste deo Evropske unije, vi ste onda deo tih euroatlantskih integracija, ili opet grešim? Pa, euroatlantske su i NATO. Pa, euroatlantske integracije, kao što evo recimo imate Austriju, koja nije deo NATO, ali je u Evropskoj uniji. Znači, to opet meni nije neutralno. Neutralna pozicija bi bila, mi nismo ni u Evropskoj uniji, nismo ni u NATO, nismo ni u BRICS-u, nismo ni u, ne znam, KIKS-u, šta već sve postoji. Znači, jednostavno, to bi bila neutralna pozicija. Znači, mi nismo neutralni. Zvanično nismo neutralni. Ako mi propagiramo ulazak u Evropsku uniju, ja tu ne vidim nikakvu neutralnost. Možda se mi zalažemo za vojnu neutralnost i to razumem. I osjećanje naroda, šta se desilo 99. godine i tako dalje. Lično mislim da mi tu nemamo nekog velikog izbora i da je pitanje vremena kada će Srbija jednostavno postati deo svih tih integracija jer nemamo tu drugu mogućnost. Znači ste vi u jednoj zgradi gde imate 40 porodica koje žive po nekim pravilima. I imate jednu porodicu u jednoj stambenoj jedinici koja kaže ja to neću. To može da traje neko vreme, ali ne može da traje sve vreme. Jednostavno ovi ostali će reći, pa znate šta, od 12 sati je spavanje. Mora da se poštuje kućni red. I jednostavno za boljitak Srbije mi nemamo drugog puta nego da budemo put Evropske unije.
Svi sad koristimo odlazak na more, uglavnom Grčka, i ja sam bio na godišnjem odmoru, i onda se nadamo da ćemo ući u meku granicu kada možemo da čekamo pola sata, sat vremena. Ali onda nagazimo i Minsko polje kada čekamo 4 sata. Da smo deo Evropske unije, mi bismo slobodno putovali. I to je benefit za sve. Znači, slobodan protok roba, kapitala i svega ostalog. Ja volim da se uporedim sa Hrvatskom, mi smo bili u istoj zemlji. Ja ne vidim tu neku razliku da Hrvati imaju veći potencijal za demokratiju od Srbije. To ne mogu da prihvatim nikako. Nekako smo previše dugo bili zajedno i mislim da imamo slične, da ne kažem, iste probleme. U ovom trenutku Hrvatska je deo Šengena. Dakle, oni sa ličnom kartom putuju Norveška, Oslo, gde god hoće. Imaju bezvizni režim sa Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, nemaju vize. Ja mislim da to treba da bude i naš cilj, pre svega zbog mladih, jer to je način da mladi ostanu u našoj otadžbini. U ovom trenutku stopa smrtnosti u Srbiji je druga na svetu. Znači, mi imamo skoro najveću stopu smrtnosti posle Litvanije. Imamo stalno taj minus od više desetina hiljada između umrlih i novorođenih. Pa šta će biti sa Srbijom za 20 i 30 godina? Koliko ljudi napušta Srbiju? Zašto napuštaju Srbiju? Napuštaju svi zbog boljeg života, nadajući se nečem boljem na nekom drugom mestu. I gde idu? Jel idu u zemlje BRICS-a, KIKS-a ili idu u zapadnu Evropu? Pa svi idu u zapadnu Evropu. Da, idu uglavnom na zapad. E sad, mladi bi takođe, oni koji su kritički nastrojeni, rekli da je sve to u redu, ali zbog prevelikih američkih pritisaka da imaju otklon od Amerike po raznim političkim pitanjima i nacionalnim. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja ne mogu da menjam mišljenje bilo koga ko misli, ko osjeća te pritiske. Ja ih ne osjećam. Možda oni postoje. Možda su ti pritisci više kreirani kao nešto što je tu prisutno i o kojim se pritiscima radi. Šta bi to bilo konkretno? Evo vi mi recite koje je to pritisak. Pa to bi bilo po pitanju Kosova, recimo. Jedno veliko razilaženje između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Amerika ima svoje interese, kao što Srbija ima svoje interese, i to je negde sasvim normalno. I ako vi imate ta razmimoilaženja, koji je put da se to razmimoilaženje reši? Pregovorima. Da se vidi kako i šta je. I to je ono što je najvažnije. Pre 20 godina tih pregovora nije bilo. Oni su nestali, došlo je do agresije, došlo je do svega što je nastalo kasnije i imamo posljedice koje su sada prisutne. Dakle, jedini način, ako mi želimo da povratimo te interese, a moramo da vratimo te interese, tamo živi ovaj naš narod, tamo su naše svetinje, crkve, pa to ne može neko sada da uzme i da preseli. Da iskopamo i da ih prebacimo u Nišku banju. Ne, ne biva to, neće moći. Znači, jedini način je da se prezentuju, da se stalno priča, da se govori zašto je to važno, zašto srpski nacionalni interesi nisu ispunjeni i koji su naši nacionalni interesi. Znači, sve to legitimno i to ne isključuje jedno i drugo. Velike sile žele, naravno, shortcut prečicom da reše probleme kako bi ugasili jedno žarište koje po njima tinja, može da ponovo da se javi, ali sa jedne strane oni imaju mnogo veći problem, to ono veliko žarište koje se sada dešava u Ukrajini. Prema tome, ono što treba da bude naš interes je da se stalno priča, da se to prezentuje, jer jednostavno mi ovdje imamo sada i argumente koji zaista mogu da budu, ajde da kažem, jako efikasni, a to je promjena granice. Ako se vi zalažete da je granica nepromenljiva, tako kaže međunarodno pravo, i podržavamo da Krim bude u Ukrajini kao što i treba, to je teritorija Ukrajine, tu nema nikakva dilema, pa kako ćemo da opravdamo teritoriju Kosova koja je silom oteta od Srbije. To su činjenice. I to je nešto što treba da se pregovara, da se vidi koje je najbolje moguće rešenje, da se ono prevaziđe, da se ispoštuje srpski nacionalni interes, da se naravno uvaži interes i Albanaca koji žive na Kosovu i Metohiji. I to su sve stvari koje su za političare. Ne zaboravite, ja sam doktor, direktor klinike za kardiovaskularnu hirurgiju koji se bavi hirurgijom, koji ima svoj stav za ova pitanja. Ja nisam neko koji je merodavan i koji donosi te tako krupne i snažne odluke. Ono za što se ja zalažem je da taj dijalog postoji, da srpski nacionalni interesi ne smeju biti zanemareni, jer ako se srpski nacionalni interesi zanemare, šta ostaje, šta preostaje? Za šta ćemo se vezati? Ako nemamo istoriju, ako nemamo prošlost, nećemo imati ni budućnost. Ali ako živimo u prošlosti,
bez namere da menjamo budućnost, onda mislim da smo tu bitku unapred izgubili. Srbija i Amerika imaju istoriju diplomatskih odnosa 141 godinu. Tako je. A pričali smo o tačkama koje su tačke spajanja u tih 141 godine, pričali smo o tačkama razdvajanja, kao što je 99. i agresija na SRJ. Ali jednu stvar ovdje moramo da napravim. Znači, vi ste rekli u množini. Ja ne vidim ni jednu tačku razdvajanja osim 99. Naša istorija za ovih 141 godinu zvaničnih diplomatskih odnosa je bila istorija samo jednog velikog razumevanja od prvog dana. Znači, ne zaboravimo da šta se sve desilo u Prvom svjetskom ratu i da nije bilo pomoći Amerike, srpski narod bi bio jednostavno nestao bi sa lica zemlje. Mi smo bili bukvalno pred biološkim istrebljenjem. Tokom Drugog svjetskog rata, Amerika je također stala na našu stranu i jednostavno mi smo i bili deo te velike koalicije kao srpski narod. Mi sada u subotu recimo imamo proslavu Halijard misije u Pranjanima gde se obeležava ta akcija velika spasavanja 500 američkih pilota u Srbiji koji su pali nakon bombardovanja naftnih polja u Rumuniji, koje su nacisti jurili, koje su srpske patriote, znači pripadnici Jugoslovenske vojske u otadžbini, spasili i na jednom improvizovanom aerodromu vratili nazad u Ameriku na sigurno. Znači, to su događaje. To je bila najveća akcija spasavanja američkih pilota i američke vojske ikada u njihovoj istoriji. Ja se stalno pitam, da nije bio srpski narod, da je to bio neko drugi, da li to ne bi bila tema jednog velikog filma u Hollywoodu. Jer je priča stvarno fascinantna. Spasiti preko 500 pilota na jednoj maloj teritoriji je jedna ekstremno dobra hollywoodska priča. Te priče su bile nekako stavljene po tepih. Svi smo zaboravili, i mi, jer nije smelo o tome da se priča, to je bila jedno drugo vreme, a, boga mi, i Amerikanci. A i oni su ćutali da ne bi povredili te neke nove strukture koje su došli. Nažalost, tako to funkcioniše. Pravde na onaj pravi način na svetu ne postoje, ali je naše da o tome pričamo, da podsjetimo, da kažemo, gledajte šta ste. Nije to apsurd da imate 500 spasenih pilota i da nakon 50 godina potomci tih pilota bombarduju potomke onih koji su spasili te pilote. Znači, jednostavno izgubila se komunikacija. I kada ne postoji komunikacija, javlja se sukob, kada se javi sukob, dolazi do svega ovoga do čega je došlo. Mi to moramo da prevaziđemo. Moramo da krenemo sa tim nekim pričama, sa objašnjenjima, da se vide i ti primjeri iz istorije i da se vidi šta je to što može da se napravi u toj nekoj budućnosti. Ja verujem da mi tu budućnost i tekako imamo. Verujem da će naši interesi biti sagledani na način na koji treba i verujem da Srbija ima taj potencijal i intelektualni svaki drugi da može da napravi te neke iskorake za benefit svih, naravno, građana naše zemlje. I kad pričamo o tim pozitivnim i negativnim stvarima, i sad je 2023. Stalno se priča o resetu srpsko-američkih odnosa. Šta bi podrazumevalo taj reset, ne znam, u narednih 5 godina, u narednih 10 godina i gde greši Srbija, po vašem mišljenju, u lobiranju u SAD-u? Pa gledajte, drastične promjene su postignute. Ono što je bilo nekada nije više. Znači, 2014. kada smo formirali klub, mi smo bili svetlosnim godinama udaljeni od bilo kakve komunikacije sa Amerikancima. Tu više nije slučaj. Znači, jednostavno, razumevanje postoji, sada se slušamo. Znači, jednostavno, argumenti su na drugačiji način prikazani i lično mislim da su ti odnosi mnogo, mnogo bolji, mnogo sadržajniji, sa mnogo više razumevanja nego što su bili, recimo, 2014. godine. To odgovorno tvrdim. Sve te ambasadore znam, ja čak volim da kažem i tačno je da su svi ti ambasadori moji čak i lični prijatelji. I jednostavno znam u tim pričama sa njima kako je bilo stanje 2014. kako je bilo stanje sada. Jednostavno, neke stvari se značajno menjaju u tom nekom pozitivnom smeru. I za neke stvari, kada imate tako jak sukob, a mi smo nacija koja jako dugo pamti, i treba da pamtimo, postoje stvari koje zaista ne mogu tek tako da se zaborave. To je, recimo, možda njima malo čudno. Ja pokušavam njima isto da objasnim naš mentalni sklop. Srbi su ponosan narod. Mi nemamo tu neka velika bogatstva, nemamo, ne znam,
nešto što možemo da se ponosimo, ali pogledajte samo ponašanje kako imamo kad imamo naše sportiste. Mi uživamo da imamo sportiste koji se tuku s Amerikancima i Nemcima za svetsko prvenstvo. Imamo Novaka Đoković. Znači, to je jedna naša karakteristika koja je po meni sjajna. To je jedan taj ponos, pa onda taj ponos može često da ode u inat, jer jednostavno nama je iznad svega pravda. Zato je valjda i naša himna Bože pravde. I onda kada vidimo da tu postoji nepravda, to nam jako, jako smeta. I onda to prelazi u inat i tu je ta naša greška. Te stvari kada vidimo da su nepravične, a jesu, ne treba da pređe u inat, već treba da pređe možda u neko lukavstvo, inteligenciju, kako bi se sve te stvari okrenule možda malo više na našu stranu. Argumenti su na našoj strani. U većini slučajeva. Ima stvari koje smo mi takođe radili loše i čega treba da se stidimo. Ali ogromna većina stvari je nešto čega mi ne treba da se stidimo, već treba da se ponosimo. I mislim da je to taj put i da taj put je sada potpuno drugačiji, da to razumevanje postoji, argumentacija. Mnogo je poseta. Gledajte sad, pre nedelju dana bio je general Harris iz Ohio Garde, bili su skupovi u Skupštini Srbije, kod nas dolaze isto u posetu različiti delegati, bili su kongresmeni, senatori. Znate, ako ste vi imali politiku 50 godina, da je sve što je rađeno, rađeno protiv interesa Srbije i da se ta politika stvorila, kreirala, negovala, pa zaista, ko to misli da možemo da promenimo za 5 godina? Pa to je nemoguće. Ali je vic u tome da se radi na toj promeni, da se prikazuju naši realni nacionalni interesi, da se to vidi. Znate, ja mislim da je sazrelo i uopšte na zapadu jedno shvatanje da Evropa ne može da bude kompletna bez Srbije. Srbija je ona kockica u puzlama koja nedostaje. I bez te puzle nećete imati ono što svako želi, a to je ta mirna, prosperitetna, srećna Evropa u kojoj žive svi narodi sa razumevanjem. Da bi se to desilo, kažem, treba i ti nacionalni interesi srpski da budu ispunjeni. Jer najgore ako srpski narod, a to je sada slučaj, ima taj osjećaj stalnog gubitka, stalnog ponižavanja, stalnog prihvatanja nekih činjeničnih stanja, bez mogućnosti da se srpski nacionalni interesi shvate i prihvate u onoj meri koja će vratiti dostojanstvo Srbima. I to je jednostavno tako. Mislim da to polako zri isto na zapadu i ne želim da zvuči patetično ili nekako ružno. Mislim, ja sam naravno protiv tog rata, želim da se to završi, mislim da je rat u Ukrajini mnogo tome doprinao. I da je taj rat nekako u tom nekom političkom smislu išao nama u korist. Jer jednostavno imate neke stvari koje mogu da se uporede veoma, veoma precizno i veoma jasno između ruske agresije na Ukrajinu i agresije prema našoj zemlji 1999. godine. Jer jednostavno šta god da je bilo, vi imate teritorijalni suverenitet i integritet, ne možete da imate opravdanja, mi napadamo da sprečimo nešto što bi se desilo, pa to su radili isto Rusi sad u Ukrajini. Oni su napali da bi sprečili nešto što bi se desilo ili što se dešava. Znate, to su izgovori. Velike sile, njima ne treba nešto mnogo oko ovoga, ali uvek žele da imaju to pokriće u tom nekom pravnom smislu. Znači, Srbija treba da bude dovoljno mudra. Ja lično mislim da sticaj svih okolnosti koji sada postoji, da ide nama u prilog i da treba da budemo mudri, ne smemo da budemo nervozni. I ono što je najvažnije, što je naša loša karakteristika, treba da budemo strpljivi. Dakle, nekad rešenja, volili bi da to rešenje nastaje i dođe za 2 ili 3 meseca, možda ne može, možda će doći kasnije, ali čovjek treba da ima tu viziju i da ta neka rešenja možda dođu kasnije, ali rešenja koje će omogućiti boljitak za sve građane naše zemlje. Kad razgovarate sa, kažete, vašim američkim prijateljima, kažete li im negde gde oni greše? Šta mislite, gde oni greše? Znate šta, prijateljstvo podrazumeva otvoren dijalog. Ovo što sada vi slušate, to su moji argumenti. I kada neko kaže, i sve ostalo možda i takvih ima, ono što je lepota u celoj toj priči i zašto je Amerika tako moćna i velika, zato što umeju da slušaju. To je odraz demokratije. Demokratija znači da čujete i ono mišljenje koje se vama ne sviđa. Ako imate samo jedno jedino mišljenje koje svi promovišu, onda je to diktatura. Onda tu nema dijaloga. Onda tu nema razumevanja, nema o čemu da pričamo. I te kako se priča, i te kako se skreće pažnja, gde je, kako je, šta je. Pre svega na taj osjećaj srpskog naroda koji je uvek bio
pravdoljubiv i pravičan. Zaista smo platili skupu cenu i u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu. Bili smo na pravoj strani. Možda neke stvari koje su se dešavale od 1991. do 1995. nismo videli. Kako su se dešavale. Nismo se poneli kako treba, kako valja. Možda smo imali rukovodstvo koje je bilo jako bahato, neinteligentno i koje uopšte nije moglo da predvidi stvari koje se dešavaju. Znate, nakon pada Berlinskog zida trebalo je da se napravi neka reset politika uopšte da se prilagodimo tim nekim novonastalim situacijama. Uopet u nameri da se sačuva država i da se sačuva narod. To nije na meni i vama da to radimo, to su ljudi koji su na vrhu države, to je njihov posao. Oni to treba da rade, oni to treba da predvide, oni treba da sačuvaju otadžbinu i oni treba da sačuvaju ovaj narod. Znači, ako toga nema, onda to ne ide. Ono što je ključna priča je sada želja, ja i to razumem, naših prijatelja sa Zapada, ne samo Amerikanaca, nego ovih ostalih, želja da se ova priča sa Kosovom završi što pre. Kako bi se izbacili argumenti potencijalni u ratu i u sukobu koji su u Ukrajini? Ja nekako ne mogu, to je moj lični stav, ja opet kažem, ja ovde pričam kao lekar, kao pripadnik, kao građanin Niša, kao pripadnik srpskog naroda, ja ne mogu da odvojim ove sukobe koji su bili kod nas i sukobe koji se dešavaju u Ukrajini. Ne mogu. Evo, trudim se, ali ne mogu. I onda kada neko kaže da su to dve različite stvari, ja ne vidim. Sigurno da su različite stvari, na smislu se radi o drugim nacijama. Ali u formalno-pravnom smislu tu mnogo podudarnosti jednostavno ima. Srbija mora da bude ispoštovana u onom smislu da postoji sagledavanje srpskih nacionalnih interesa. Kako će to biti? Pa to nije na meni da ja to kažem. Ima tu mnogo pametnih ljudi od mene, pametnih glava, čiji je posao to, koji su plaćeni za to. Ja sam plaćen da razmišljam o mojim pacijentima. Upravo sam na ovaj intervju došao nakon jedne teške operacije. Vraćam se ponovo na operaciju. Sutra imamo dve operacije, u četvrtak opet imamo tri operacije. To je moj posao. Ovo je samo jedan predlog, jedan savjet, jedna želja da mi sa naše pozicije možemo da pomognemo da to razumevanje bude veće, da jednostavno Srbija bude bolje mesto za svoje građane, da mladi ostanu ovde, da ne idu trbuhom za kruhom i da ovde mogu da ostvare sve svoje snove. Nećemo te snove ostvariti ako ne budemo u liniji sa euroatlantskim integracijama, opet naglašavam, i opet taj put prvi koji dolazi jeste Evropska unija. Na osnovu ovoga o čemu ja pričam, mislim da tu postoji potencijal možda za političku trgovinu. Ja ovde sad pričam kao neko koji je neuspešan politički. Možda je ovo moje mišljenje, možda je bajka, jer ja to zaista ne znam. Ali ja smatram da ovde i tekako postoji jedan kapacitet, jer postoji želja, jednostavno žele da zatvore poglavlje Zapadnog Balkana. Ako želite to poglavlje da zatvorite, ne možete ga više zatvarati ratom. To je bilo pogrešno 99. Napad na Srbiju 99. je bila velika, velika greška. I oni to sada vide. Neće to niko javno da prizna. Neće to niko javno da kaže. Jer velike sile to ne rade. Kao što Rusija neće nikada da prizna da je napravila grešku napadom na Ukrajinu. Znači, jednostavno, sila Boga ne moli. I to je nešto što treba stalno da bude na pameti, kako bi se krenulo put napred, kako bi imali na umu cilj Zapada, to je taj mir, to je zatvaranje tog poglavlja, kažemo da, mi to isto želimo, pa mi nismo, ne znam ni ja, kakva nacija koja samo želi sukobe, svako želi da živi u miru. Ali opet molimo, tražimo da naši nacionalni interesi budu sagledani na pravi način. Znate, kada mi pričamo i kada govorimo o pa naši su ljudi bili dole na Kosovu, koji su branili. Da li je to tada bila teritorija Srbije? Ja mislim da jeste. Ljudi su branili svoju otadžbinu da bi nakon toga neki proglašavani ratnim zločincima ili drugim stvarima. Kako to može neko da prihvati? Braniš svoju otadžbinu i ti se proglašavaš, nisto treba da radiš. To je loša poruka. I ako vi pokušavate, to je ono što sam ja stalno skretao pažnju, da nastavite da proganjate ljude koji su branili otadžbinu i da stalno to kažnjavate, pa kako očekujete da srpski narod ima poverenje u vas? To mora da stane i Bogu hvala, od pre nekoliko godina to je stalo. Kako da se stekne to poverenje? Da li vi želite nas kao partnere ili kao poraženu stranu? Srpski narod ne može da prihvati da bude poražena strana. To je možda i ključno pitanje, da, upravo to što ste sada rekli. Ja mislim da jeste i to je ono na čemu ja stalno insistiram. Ako nas želite kao partnere, kao prijatelje, onda trebate tako i da se gledate
nas i građane i narod i državu kao partnere, a ne kao ljude koji su izgubili rat i koji treba da budu potlačeni i koji treba da budu poniženi. Jednostavno, srpskom narodu je ostao taj, kažem, ponos. Pa gledajte koliko se svi veselimo kada Nole dobije 24. titulu, pa kao da je svako od nas to osvojio. To je jednostavno mentalni sklop našeg naroda, dalje dobro ili loše, ne znam. Ja lično volim i srećan sam što sam pripadnik srpskog naroda. Još par pitanja, blic pitanja. Da li vam smeta uključivanje Željka Mitrovića u proamerički, prozapadni blok? Ne, meni ne smeta bilo čije uključivanje u blok. Lično nisam neko koji je, ko gleda Pink, ove, ne znam, reality, kako se one zovu, ne znam, Farma ili već Zadruga, koja postoje. Elita i tako. Pa eto to, na primjer, ja to zaista ne gledam, imam neke druge afilijacije. Način na koji se to radi bi pre bilo bitnije za mene nego ko. Znači, svako ko bude želeo da neke te stvari promeni, ali na pravi način, jednostavno to smatram da je okej. I naravno, šta tu može da bude problematično? Ako se neko zalaže za neke stvari, a onda se zalaže za druge, to su obično stvari koje se povezuju. I to je uvek od nas nekako, hajde, odmah da to vidimo, da to bude isto. Ja lično podržavam, znači, uključivanje, volio bih da svi vidimo taj način, da je to jedan od puteva, ne sukob sa najvećom silom, već put, ajde da kažem, saradnje i razumevanja. Da li to bio Željko Mitrović ili neko drugi, mislim da nije toliko bitno. Povezano i sa sljedećim pitanjem, pretragom na Google-u, vaše ime se nalazi u Euroatlantskom savjetu gdje su i Dragišić i Šormans koji su iz SNS-a i u redu Svetog Lazara Jerusalimskog. Da li saradnja i sa prozapadnim delom SNS-a je prihvatljiva u guranju ove priče? Znate šta, ja nisam član SNS-a, znači da ne bude nikakve dileme, nisam uopšte u bilo kakvoj političkoj priči, šta više, vrlo sam kritičan prema SNS-u, mislim da su napravljene ogromne greške koje apsolutno vode u nekom pogrešnom smeru. Sa druge strane, bilo je dobrih odluka koje su, ajde da kažemo, eto to recimo, saradnja sa Amerikom, neke stvari koje su evidentno dobre na spoljno-političkom planu koje čovjek treba da podrži. Tu, ta isključivost Srbiju može mnogo skupo da košta. Znate, evo sad ovo vaše pitanje koje dolaze. To ide u tom nekom smeru. Ili. Znači, nema da bude ili je crno, ili je belo. Ne može da bude drugačije. Ako je Željko Mitrović odavde, onda to mora da bude loše. Ja sam samo pitao, nisam. Ne, ja samo kažem. Evo, pitanje je tako zvučalo. Tako sam ja to osetio. Možda opet pogrešno. Znači, sa druge strane, imate opet mogućnost. Ovi su iz SNS-a. Znači, tog trenutka sve što dođe iz SNS-a treba odbaciti. Pa zašto? Pa ako mi tako lako odbacujemo ljude i levo i desno, da li Srbija ima toliko kvalitetnih ljudi da možemo da odbacujemo kako nam padne na pamet? Glavna priča nije ko je dao, sa koje strane, nego šta je dao. Bitna je suština i kvalitet. Pa na mojoj klinici imate ljude koji je poslanik iz SNS-a u Skupštini grada. Moj najbolji prijatelj je član SPS-a od rođenja, od pre 30 godina. Imamo ljude koji su u Demokratskoj stranci. Imamo ljude koji podržavaju opoziciju i odavde. Šta bi ja sad trebao da kažem kada mi radimo i cele priče? Pa znate šta, ne slažem se sa vama politikom. Pa kakve to veze ima? Znači, bitno je kako klinika funkcioniše, a mi funkcionišemo kao sad. Moj san je upravo to da sve te političke grupacije mogu da funkcionišu jako dobro. Pa neće sada neko iz SNS-a meni da bude krvni neprijatelj ili neko iz Pokreta slobodnih građana. Ja danas treba da se vidim sa gospodinom Pavlom Grbovićem i bit će mi veliko zadovoljstvo da imam razgovor sa njim. Da li je moguće da svaka priča koju vi imate mora da bude isključiva? Ako je to ono... Hoću da čujem koji je predlog. Jer hoćete da vam predložite da Niš ima institute? Predložio je SNS, pa bravo. Odmah ću da glasam za. A ne, ako je to SNS predložio, onda nećemo. Ili obrnuto, ako je to predložio gospodin Pavle Grbović, nećemo ni to da prihvatimo. Pa nije bitno ko, bitna je suština. I onog trenutka kad mi to promenimo, kada vidimo da su ideje i kvalitet tih ideja na prvom mestu, onda ćemo svi biti mnogo, mnogo srećniji. Ja sam podržao tu ideju gospodina Šormaza i gospodina Dragišića, zato što mislim da je to put. A to je taj put o kome smo do sada sve vreme pričali, to je saradnja.
saradnja sa tim ljudima. Pri čemu, u političkom smislu, nikakve bliskosti, niti saradnju, niti, ajde da kažem, ne delimo te ideje sa Šormazom i sa Dragišićem. Ali oko ovog dela, da je naš put saradnja sa Amerikom, saradnja sa Evropskom unijom, saradnja sa najmoćnijim zemljama Zapada, to svakako smatram da jeste tačno. Opet kažem, mi nemamo izbore. Zašto? Pa zbog geografije. Kako ćemo mi postati deo euroazijske priče? Kako? Pa mi se ne graničimo sa Kinom i sa Rusijom. Udaljeni su hiljadama kilometara. To više nije stvar izbora. To je činjenično stanje. Što se budemo više opirali tome, to je za nas loše. Mi moramo da se prilagodimo, opet kažem, da imamo koji su naši nacionalni interesi i pošto smo tu, pošto nam je kuća, naši preci su došli u sred Evrope, mi ne možemo da biramo. Ili jedino da kažemo, hoćemo sada Srbiju da preselimo i da bude negde blizu Mongolije kako bi mogli da se uključimo u ove druge integracije. Komentar na ovu drugu organizaciju i da li put do Amerike vodi preko Izraela? Ja lično mislim da je saradnja sa Izraelom jako, jako važna. Neću da kažem da je ključna. To je jedan od puteva koji vodi u tom smeru. Znate, kada želite da postignete neke nacionalne interese, nećete postići ako idete samo jednim putem. To je kao u vojsci. Hoćete da pobedite, imate samo pešadiju. Nećete pobediti. Morate da imate i pešadiju, morate da imate i mornaricu, morate da imate i avijaciju. Morate da imate i pozadinu, morate da imate mnogo što šta kako biste pobedili u tom ratu. Dakle, veoma važan pravac delovanja jeste saradnja sa Izraelom. Juče smo bili na prijemu kod njegove ekscelencije ambasadora Jahje Lavilana, bila je proslava izraelske nove godine i još jednom, to je bila jedna onako grupa Nišlija 7-8 koji smo bili gore, još jednom smo se uverili u jedno veliko prijateljstvo i razumevanje koje mi imamo sa jevrejskim narodom. Znači, to prijateljstvo traje stolećima unazad. Nikada nije bilo antisemitizma u srpskom narodu izraženo. Bilo je možda pojedinih, kažem, obično severno od Beograda, ali ovde to nije stanovalo. Mi smo zajedno ubijani, brutalno, tokom Drugog svjetskog rata u ustaškim logorima, u nacističkim logorima u Srbiji. I to je nešto što je povezalo naša dva naroda. Ja volim da kažem da je naša krv toliko izmešana u zemlji da ne postoji ni jedan hemijski proces koji tu krv može da odvoji. Lično, opet kažem da ne zvuči grubo, da smo imali sreću što smo stradali zajedno sa njima. Jer zamislite da je samo stradao srpski i romski narod. Pa mi bi danas ubeđivali svet da se bilo šta prema nama loše desilo. Ne bi ljudi verovali. Ali pošto smo stradali sa Jevrejima, tu nema više sumnje, jer su Jevreji znali kako da štite svoj nacionalni interes. Oni kada su formirali državu, oni su imali parolu koju dan danas važi na državnom nivou. Never again. Nikad više. Oni više neće dozvoliti to što im se desilo. Za razliku od nas, koji stalno dozvoljavamo da nam se istorija ponavlja. I jeste pravi taj put. U Jevrejima imamo itekako snažne podržavaoce, imamo snažnu privredu sa njihove strane koja može itekako da se poveže. Itekako Jevreji imaju jak lobi u Sjedinjenim Američkim Državama i jeste potpuno u pravu. To je jedan od puteva kako treba Srbija da lobira za svoje nacionalne interese ili makar da budemo više sagledani i da imaju više razumevanja. Mnogi mistifikuju ovakve organizacije kao Svetog Lazara. Pa znate šta, mnogi mistifikuju vaše južne vesti odavde da dolazi, tako da imate sa tih, ajde, pozicija kako god hoćete. Imate različite priče, neko mistifikuje Partizan i Crvenu zvezdu, neko ovde. To su te priče. Znate, kod nas je uvek velika priča, veliko zadovoljstvo da ima neke teorije zavere, jer iza toga stoji, ne znam ovo, stoji, ne znam ono. Ja ne znam ko stoji iza južnih vesti, čuo sam ja neke svakakve ove priče ko vas finansira, gde radi se ostalo. Moje iskustvo sa vama je da ste vi jedna jako demokratska kuća, otvorena, koja prati itekako na pravi način dešavanja u Nišu. Ponosan sam što imamo takav medij kao što su Južne vesti u Nišu. Imate čime da se ponosite. Opet kažem, nema tu organizacija, priča, drugari, mistifikacija, demistifikacija. Jedina priča su rezultati. Šta ste vi uradili? Eto, kada pričamo ko vas finansira, da li vas finansira Soros ili ne znam ko cela priča. Ne finansira nas, ali ja samo piše kažem. Sve na sajtu nije važno. I u financijskom izveštaju. Nije važno. Ne kažem, nije ovo sada ono stoni tenis, nego jednostavno kažem da je to
kada pogledamo, je i sekundarno. Važni su rezultati rada. Šta ste uradili? Da li vi otvoreno radite kako treba vaš posao? Da li je taj posao izbalansiran? Da li vi to radite profesionalno? Da. I tu je cela priča. Ako imate nešto što nije tako, to je onda što je loše. Što više organizacija, što više priča, što više lobby grupa, to bolje za Srbiju. I onda, naravno, ono pitanje koje ste vi postavili na početku emisije, koji su vaši rezultati rada? Time ste počeli emisiju. Jedina priča koja je merodavna, šta ste vi uradili, šta ste vi postigli. Šta je uradio klub? Ja sam vam rekao, obezbeđene su milioni dolara, zahvaljujući toj opremi operisano je na hiljade ljudi, spaseno, vraćeno svojim kućama, pregledano na desetine hiljada. Planovi koje mi sad imamo je da se dobije oprema, kompletno nova za intenzivnu negu. Planovi je da dr. Milan Lazarević dobije opremu i da krenemo u program transplantacije kosne srži. Ako to nisu najvažnije stvari, već je najvažnije da li se vi zovete Pera, Dragan, Safet ili Muhamed, ja mislim da opet idemo u nekom pogrešnom smeru. I poslednje pitanje je ono što u Nišlije dosta zanima. U Nišu je brend Dragan Milić dosta jak, čak i po nekim anketama, ispitivanjima javnog mnjenja. Da li planirate uključivanje u politički život na sledećim izborima, lokalnim ili ne? Mi razmišljamo o tome jako ozbiljno. To je jedna, ajde da kažem, grupa ljudi, prevashodno lekara i prevashodno, ajde da kažem, naša klinika. To bi bilo neki srž. Jer jednostavno sve ovo što se dešava, mi ne vidimo, ne vidimo drugo rešenje nego da uđemo u to blato. U ovom trenutku. Zašto? Pa mi smo u zadnjih godinu dana poslali 50 dopisa zvaničnicima, tražeći različite stvari. Tražili smo EKG mašinu, nema odgovora. Tražili smo odobrenje da radimo vikendima. Mi smo do sada radili, ovo će biti 18. vikend u ovoj godini da mi radimo, da ne dozvolimo da lista čekanja ponovo bude stvorena nakon što smo je eliminisali. Znači, kod nas u ovom trenutku 7 pacijenata čeka operaciju. Znači, lista čekanja ne postoji. Svi se operišu u vremenskom intervalu od 7 do 15 dana. Šta se desilo sa našim Nišem? Za 12 godina nemate ni jednog jedinog ministra iz Niša koji bi u Beogradu se založio malo za neke naše interese. Pre 30 godina Novi Sad i Niš su imali egal, isti broj stanovnika, isti BDP, ajde da kažem dohodak. U ovom trenutku u Nišu živi 250.000 ljudi, u Novom Sadu 370.000 ljudi. Niš ima budžet 13,5 milijardi dinara, Novi Sad 45 milijardi dinara. 50% više stanovništva ima 3,5 puta veći budžet. Pa da li je to normalno? Ja mislim da nije. Kako je moguće da jedino u Nišu imate članove upravnog odbora koji su iz Beograda? UKC Srbije, Beograđani. U Novom Sadu, Novosađani. U Kragujevcu, Kragujevčani. U Nišu, Beograđani. Nisu održali ni jednu sednicu upravnog odbora live, već je rade preko Vibera. Koliko sam ja upoznat. Znači, Viber sednica, da li je klinički centar toliko zaista beznačajan da ćemo sednicu upravnog odbora raditi Viberom? Kad je bio COVID, ok, ali sada? Šta to menja? Da li je moguće da su upravljene COVID bolnice u Beogradu i u Novom Sadu? Normalno, veliki gradovi. Ali ne i treća bolnica u Nišu, već u Kruševcu. Pa ja lično mislim da nakon te odluke, da ima morala, svi su u Nišu trebali da podnesu ostavke. I da kažu, znate šta, vi u nas nemate poverenja. Mi imamo u vas, ali vi nemate u nas. Znači, jednostavno nije se smelo dozvoliti da to prođe prećutno. Šta će biti sledeće? I onda se jedino setimo Niša i građana Niša kada dođe vreme izbora. U Beogradu, od Ikeje do Stare Pazove, 45 km, svakog dana, Beograđani koriste autoput besplatno, lepo. Podržavam. Zašto mi ne bismo koristili od Doljevca do Aleksinca 45 km autoputa besplatno? Mi čim promilimo nos van aerodroma, ide rampa, idu, ne znam, 150-70 dinara. A mnogo veća sirotinja živi u našem gradu. Zašto jedino Niš nema institute? Evo ja 5 godina postavljam to pitanje, nikako da dobijem odgovor. Kako može u Novom Sadu da bude, ne znam koliko instituta je u Beogradu, ali u Nišu ne? Kažite mi, možda ste u pravu, ali kažite mi razlog. Nemate kapaciteta, nemate stručnjake, nemate pacijente. Ili Niš to ne zaslužuje. Dokle će više Niš da ima patrone?
dolaze Politkom sekretari iz Beograda, koji vam odlučuju ko će da ima tendere, koji odlučuju ko će da bude direktor ovog ili onog preduzeća. Pa da li Niš ima dostojanstvo ili nema? Znači, jedina zvezda vodilja će biti ta, interes Niša. I ako se budemo uključili u to blato, jer očito nema drugog rešenja, možda građani Niša će reći, pa znate šta, nama ne trebaju instituti. Možda nama ne treba niko ni da bude ministar gore u Beogradu. Nama ne treba, trebaju nam Beograđani da dođu i da oni rukovode Nišem. I da budu u svim upravnim odborima. Šta će Nišli uopšte da rade? I ako građani Niša misle da je to dobra odluka, podržavam. Ali ja lično mislim da, kao što smo malo pre pričali o ponosu Nišlija, o ponosu Srba, da taj ponos možda još izraženi u Nišu sa Nišlijama. I tu su zaboravili tu priču. Ne možete vi sa Nišem na taj način da Niš bude skroz zglajznut na stranu. Šta smo mi dobili u našem gradu? Je li ima nešto za što ćemo da se uhvatimo? Da li postoji neka velika kapitalna investicija tipa Beograd? 12 milijardi evra. Da me neko ne shvati pogrešno. Ja mislim da je to dobro za Beograd. 12 milijardi evra Expo. Jel može od tih 12 milijardi evra da 2 milijarde, milijardu, nemojte to, nemoj dve, milijardu, jedna ono statistička greška da dođe u naš grad, znate šta bi milijardu evra značilo za Niš? Da rešimo infrastrukturu, kanalizaciju, vodu i sve ostalo. Pa da li je moguće da niko ne sagledava Niš, dobijemo neku investiciju, ne znam, par miliona evra, bravo, super, ovaj, budite srećni i zadovoljni. Pa Niš zaslužuje više. Ljudi ne shvataju da se Srbija brani u Nišu. Ako Niš nema budućnost, neće ni Srbija imati budućnost. Što pre to svi, a naročito ljudi u Beogradu, shvate, bit će bolje za sve nas. Gospodine Miliću, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Uvek uživam da budem gost Južnih vesti. Bio je ovaj intervju sa Draganom Milićem. Moje ime je Milan Zirojević.